Jeli, kume, a šta misliš ti, je li ona pirgala po celom telu? Ajde 20 marke da jeste. Mnogo. Da! Jesi me karo? No jok. Evo i tatu ste mi probudili. Jeste, tata. Sad sam im baš to rekao, ali gospodo, malo ste se zajebali. Nas dvojica smo neumištivi. Ko na nas krene, iz mesta je najbo. Ti mene samo hoćeš da iskoristiš. Sve vreme me lažeš. A ti mene kao ne lažeš, a? Studiram astrofiziku, šatrogistro, a? A ovamo... I odmah si se tu prijavila gola da poziraš, pička ti materina. Šta je? Šta je, gadi? To mi je drška, znaš, od ovu kofu. Čekaj bre, kakav kokara? Ponela sam kod limara, znaš da mi zalemi. Ovo bre, i bez okna bre, si ti normalna bre. Šta kažeš? Pa ovo bez ovoga ne mogu da mi idu kola, normalna bre. Čekaj bre, kakva sokna, nemoj me praviš ludu. Ovo je najvažniji deo kola, ne mogu da... Pa čekaj, pa valjda ja znam da mi je to drška od ovu moju kofu. Bre, kakva drška bre? Ma ne mogu da praviš bre, ludo, pa valjda znam. A da, brzine idu u H, prva gore levo, druga ka sebi. Znam. Ti će da me naučiš kako idu brzine. Molim? Nešto kažem, hvala momo. Tebe kad neko gleda, tebi to imponuje, znaš kako? Imponuje ti, znaš kako ti imponuje, imponuje ti! Imponuje ti! Idiota jedan! Šta si opet uradio? Nisam prijavio jednu Dačićevu. A zašto je nisi prijavio? Zato što je bila prisutna. A zašto da je prijavioš ako je bila prisutna? A zato što ona rekla da je odsutna. Ona rekla. Da, ta Dačićeva. I sad, Japana sad će da vidi mene, jel? Jest, baš tebe. Sido! Šta je? Rodiva si 3 idiota. Meni mnogo lakše ide usmeni. Nećete ni izaći na usmeni ako ne predate pismeni. Predaću samo dok... Dok šta? Dok se zaukćem. Ostalo vam je još 4 minuta. A vi samo nastavite da se zaukčavate. Što znači prašak za bojanje očnih kapaka. Vidiš, Piki, s kojim se pred znanjem ide u kafanu. Čestitam te, neću, ti samo posle časova možeš napići, a ti, ako te još jednom budem video u kafani, bit ću ti kao... Ne cipele! Ma ne cipele! Konju jedan! Jesu li uhvatili crnog? Jesu, ali za kurac, ko što će ime? Mesi, neće ništa ti škodi. Tata, ja bi ovo radio. I tata bi, sine. Pusti kurvu, nek ide ko jebe mater. I onako ako ostane sa mladićima. Lazo, kako sam te ono naučio? Napunit ćemo je glavićima. Hvala. To, lutko! Joj. Dobro, šta mi je to više, kad god pekosti u nogu, vi jaučete. Bi vi znali koliko ja volim onu stvar, a ti je gužvaš. Ćao, ja sam Bob. Izvini, možda mi počeš ovu se... Fora. Koji su ti ovo skotovi, a? Ma, obećao sam da ćemo da ih vodimo. Ako hoćeš, možemo da ih ubodimo odmah, a?
Ma šta ti je koza kad su se prale posljednji put? 7 soma, Macu, 7 soma. Na 7.000 maraka nedeljno. Da, bre. Krvalj je to leba. Nema socijalno. Nema topli obrok, je li tako ga ste radi? Pa ljudi, pa za te pare ja bih dao da me jebe ceo stadion, bre. Ne shvatam zašto te žene toliko vole. Alko si, uvaljuješ se ribama u gajbu. Neodgovoran si, nemaš para. Tretiraš žene kao stoku. Mislim da je ovo posljednje presudno. Slušaj, kupiš kolor televizor za njivu, burazeru. Imam Niš Minimatic 63 ekran, burazeru. Mrš, mrš, mrš. Pošle žene da farbaju jaja. Oće, opa. Koja da ofarba moja. O, kume! Kad si se ono davio u Rasinu, koji je dan bio? Petak? Četvrtak. Kako bre četvrtak, kad si mi 100 put rekao petak? Četvrtak. A kad te klao tuta Bugari? Tuta? Utorak. U petak bre, petak. A utorak bre? A koji ti je najnesrećniji dan bio u životu uvek? Subota. Subota. Ništa nema gore nego kad čovjek ostari. Šta je, bre? Šta radiš noćas ovdje? Celog života ga tuta Bugarin klao u petak, noćas za inat meni utorak. Da se ja pitam, ja bih protirao autobus ovuda. A nije to tako loše kao što izgleda. Našli smo vodu u tunelu! Sa donje pipe. Šta ti je tamo? Ono, čime sam ti staru taslačio. Profesore, ti umeš da ga zavučeš ovako, profesorski. Bio dugačak čovjek. Nije bio dugačak, nego visok. Kad je živ, onda je visok. A kad je mrtav, onda je dugačak. Moj tata kaže da svaki čovjek ima 3 mere, visinu, širinu i dužinu. I šta sad nas snimaju, a? Naravno bre! Ko bre? Cija, Vatikan, NASA, CFO, slika za svakog po jedna! Tata, joj, srce, šta ti je? Ilija, šta ti je? Ništa, more, pao sam pa sam se ugruvao. Pa gde si pao? Pa na zemlju, gde bi pao? Oj, muškarce, jo, pelagoni, jo, perunike moje. Jebale te perunike. Ja tada bre glavu da izgubim, hoće creva da mi izlete ona kuka za njene čepare i za muškatle. Ajmo tamo, vamo ti kući šljivu. Jeri šljivu, jeste se mnogo ugruvali. Ugruvam ti ga, majke, po tebe. Za ovo ćeš diješ na vojni sud. Jebaću ti mamicu za ovo. On je, uhapsite ga, on je, mamicu mu jebem, uhapsite, on. Čuti. Pušti. Tako. Šta želite? Molim vas, da li je tu gospođa Kanački? Ona nas očekuje. Sad ću da vidim. Traže neku gospođu Kanački. Pa ja sam Živoglave. Ja vam rekao da danas očekujem goste. Jeste, ali ona kaže da očekuje neke goste. Pa mi smo njeni gosti. Mi smo gosti. Niste? Sad ću da pitam. One kažu da su one ti gosti. Neka uđu, zdravo, neka uđu! Da uđite za Boga. Ljudi, majmun ulazi u tjanak. Biće katastrofa. Nije lepo to što lažeš. Nije lepo smijati se tuđoj nesreći. Bem ti sunce tvoje, gdje ćeš delać? Čukeraj! Pa zar i u ovom svetom trenutku nemate poštovanja? Lepo je ratovati slepim devojkama. Marš u ćošak! Koji? Ne tamo iz onog žbuna. To mi citiraš. Mlake Cezarove misli. Što si rekao? Dođoh, videh, pobedih. Aha, meni vidi. Dozvoli, vici. Ajde, vrati se. Stoj, ko ide?
Ja sam Zoran. Kaži Lozinku. Šta ti bre, ja sam Zoran. A ja sam stražar i ne puštam dok ne kažeš Lozinku. Jedi govno. Dragi naš oče, umro si pred sam kraj života. Zato mi danas... Živ je. Od uvek sam sanjao, Pantiću, da budem kapetan od Belu lađu. I? Ti će da dobiješ unapređenje. Čim ja postanem kapetan od Belu lađu. Vidi, tata, pa to je gospodin Rajković. Šta mu je? Sad mu nije ništa. Ubio si ga ko zec.